Evo gde sam došao za 15 minuta. Železnička stanica, Staničenje. A zašto sam ovde? Vozila Tracy Niš. Mars Logistik. Železnička transporta. Firma. Evo ih. Eto, zato sam tu. Počeli su šine da se dovoze. Evo, pogledajte. To je prvi korak. Evo da vidimo šta ima tamo. Valjda ova kancelarija radi, a ovo sve drugo je propalo. Ovdje je jedna velika kompozicija, ta Mars Logistik. Ovo se ovi vagoni, koji mi počelo deterivanje šina. Betonski pragov tam. Ovo je zvuk lokomotive, podsjeća na 25. decembar. Šleper koji je prošao ispred mene je dovezao betonski prag. Biće ih tu mnogo. Vidite, ovo su valjda pripremili za to. Ovo su ovi stari. Počelo je počelo. Ali za sada samo se dovozi. Betonski pragovi. Oni radovi koji ste vi najavili, gospodine Vesiću. Trace. Dobar dan! Srećan rad! Trace! Trace ili Dragojević? Da, ja samo vozim. A, vi samo vozite? Ja vozim samo. Šefe, počelo je? Počelo je. Šta se sad dovozi za sada? Pragovi se trenutno primaju i pre neki dan smo u nedelju istovarili šine. Šine? Da. Ali to će biti potrebno mnogo šine. Ovo je samo došlo za montaž novih polja za prugu, a nove šine tek treba da dođe. A ovo je za montažu? Da. Šta znači to za montažu? Montaža koja će da se vrši tu na licu mesta i ide na otvorenu prugu. A, tu se montiraju? Tako je. I voze dalje. Odakle počinjete da radite? Nemam tu informaciju za sada, ali mislim da od mosta. Od mosta pa dalje? Kad bi trebalo da krene to? Da. Hvala lepo. Kako se zovete vi? Odakle ste? Ima li nekoga od vaših tamo? Vidim dva
automobila? A ova kompozicija nema veze s ovim? To je nešto drugo. Da. A u ovome su doterani? Da. Pozdrav. To je za portal, za portal Pirotski. Može ovaj da me roka. Ja sam Nenad Paunović, novinar iz Pirota, Pirot Plus Online. Ako ste pratili ono oko amonijaka... Nismo bili, mi imamo još jedno gradilište, Niš, Brestovac, nisam tu učestvovao. Ja sam izveštavao o amonijaku. Ja sam našao onog Turčina mrtvog. Radimo. Moramo da obaveštavamo narod. Normalno. Hvala lepo. Svako dobro vam želim. To će da potraje, Boga mi. Ovo je prije pragova, jedno 7-8 dana. Pa će verovatno drugi materijal da stiže. Da. Živjeli. Pozdrav, šefe. Ne. Da, nezvanično imamo idejni projekat. A odobre... Evo za kraj odavde je još jedna informacija. Odobren je za sada samo idejni projekat odavde do Pirota. U toku su pripremni radovi, kako oni kažu, deponija, dakle gde će se ovo da se postavlja, da se tovari, istovaruje. A potom će se krenuti od mosta, kako su rekli, evo to je dopunska informacija. Železnička stanica, staničenje.